Leto, sunce, plaža, a ja, gospođetina. Sve što vam treba za leto možete naći na jednom mestu, bez odlazaka u prodavnicu, bez gužve, bez parkiranja. Znači, iz svog doma ili možda sa plaže možete poručiti za svakog po nešto, i to na shopster.rs. Već kad ležem sad na ovoj ležaljci, htela sam vam kažem da je poprilično udobna. Dobar je osjećaj i ono što je jako važno, napravljena je od prozračnog tekstilena i nema onog dodatnog znojenja i slično tome. Znači, lepo cirkuliše vazduh. A za one kojima to je važno, možete lagano samo da je prebrišete, super se održava. A sam vam rekla da isto može da se poruči na Shopsteru? Ok, jesam, ali nije loše da vam ponovim. Ali hajde da ja vama pokažem šta mi to sve ovde još imamo i pokazat ću vam neke proizvode koji sigurna sam mogu da vam budu jako, jako korisni sad u ovim vrelim danima. Tu je ručni frižider El Fresco. Ali pogledajte, mi žene uvek nekako obraćamo pažnju na taj dizajn, koliko je sladak, sladak, pravi letnji, i možete ga koristiti na plaži, na izletu, gde god idete, možda sa svojom porodicom ili šta god da ste nešto organizovali u ovim vrelim danima. Ono što je važno, jeste da on održava hladnoću do 12 časova i veličina je otprilike 25 litara i može da stane nekih oko 15-ak flašica 0,5 zapremine. I bilo bi sad ok, možda se ja raskladim malo. Imamo ovde Goji sokove. Ne znam da li ste ih vi isprobali. Evo, ja ću vam sad pokazati koje sve mi to imamo ukuse i varijante, jel te, za sve. Za svakoga, naravno. Ovako. Tu nam je višnja i jabuka. Tu nam je breskva i jabuka i jabuka. Ono što je meni negde važnije od toga koji su ukusi jeste da su prirodni sokovi, da nemaju nikakve konzervanse, arome, pojačivače ukusa, dodate šećere i slično. Znači, za vas, vašu dečicu, idealni u ovim vrelim danima. I hajde da se ja malo sad, jel te, raskladim ovde. Uzet ćemo jednu lepu čašu. Ono što je zanimljivo, ne znam da li znate, jeste da voće ovih sokova je uzgajano u južnom delu Fruške gore, znači Srbija. Kvalitetni, odlični, odličan ukus. Tako da imate preporuku da ih isprobate ukoliko niste do sada. I naravno, isto možete da ih pronađete na Shopsteru. Ali hajde da ja ovo sve vratim, jer ja hoću da vam pokažem još nešto šta mi imamo u našoj ponudi. Hop, jako lagano se ovo sve zatvara, otvara, i iskreno vam kažem, ja kao žena lagano ovo i nosim. Nije težak, nije težak, presladak je. Dobro. Ok, hajde mi da se bacimo kao žena na nešto što je sigurno zanimljivije možda. A to su ove karoten, sad i kremice i losioni i tako dalje. Međutim, ovde mi je jedna marmelada. Šta ona radi? Ja sam imala prilike juče da je isprobam. I ukoliko želite onaj preplanuli ten, malo da ubrzate crnjenje na plaži, na bazenu, na vašoj terasi, u dvorištu, ona vam je sjajna. Ja sam je isprobala i nekako, tačno sam primijetila kako sam nekako za to popodne jedno malo dobila bojicu brže nego obično, s obzirom ja imam ovako nekako svetliji ten. I zbog te kombinacije raznih prirodnih ulja, to u stvari ova marmeladica može i da uradi. Ali ono što je meni zanimljivije, posebno mojoj ćerkici, jeste što ova marmeladica ima neke male onako šljokice, perlice, pa onako kad sunce lepo izađe, kad grane, lepo se vide te, onako nježno, nježno, taman. Ja volim da ga namažem u ovom ovde delu i na ruke, i meni je to sasvim dovoljno što se tiče tih preparata što imaju tako neke perlice, šljokice. Lepo mi je. Baš mi se sviđa. Sve ove proizvode
Sad ću da vam kažem gdje možete da spakujete kada idete recimo na plažu ili na bazen ili gdje god da ste krenuli. Ovdje imamo jednu torbidžonku. Ja kad sam čula ime ove torbe, ja sam bila u fazonu da li su mogli bolje ime da joj daju. Torbidžonka. Pogledajte vi kolika je ona. Ova ciklama boja mi je hit leta, nekako baš mi nekako... Baš mi ide uz ovo leto, iskreno, možda se kombinuje sada uz šta god hoćete. Take me to the beach. Meni stvarno ništa ne treba više. And cocktails, ništa više ne treba od toga. I poprilično je velika. Znate, u nju sad možete da stavite, znači evo, hajmo marmelada, hajmo, tu su losioni i sve ostalo, znači svašta. Ja mislim da... Ja nekako kad krenem da vadim stvari iz torbe, ja sam u fazonu, bože, kako je sve ovo sve stalo. I ova je poprilično velika, tako da napravljena je od jute, tako da je jako kvalitetna, može da izdrži sve i svašta. Ali, ona ide u kombinaciji sa ovim peškirom, koji je stvarno vrlo, vrlo mekan. I dimenzija mu je 90 x 180, poprilično je veliki, tako da... Hopa, možemo i ja i moja čerkica zajedno da stanemo na njega. I ovo vam je odličan set torbidžonka i peškir. To je to. Ja sam spremna za dalje. Kao što ste vidjeli sad ovdje, svašta nešto u ponudi imamo na Shopsteru. I bilo da ste na plaži, bilo da ste na svojoj terasi ili na nekom izletu, možete vrlo brzo uz par klikova da poručite sve što vam je potrebno za ovo leto i ima stvarno za svakoga po nešto. Tako da, nadam se da ćete sada kliknuti i vi, a ja odoh malo da se odmorim.